Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatak gde je potrebno da dokažemo ovu jednakost. E sad, ova naša jednakost ima levu stranu, označit ćemo sa L, ima desnu stranu, označit ćemo sa D. Ako želimo da dokažemo ovu jednakost, mi ćemo poći sa jedne od strana te jednakosti i dokazat ćemo da važi druga strana jednakosti. Recimo, poći ćemo od leve strane. Leva strana nam je tangens na kvadrat od pi četvrtina minus alfa. To je sada dalje jednako. Šta je nama tangens? Recimo, ako imam tangens ugla alfa, to je sinus alfa kroz kosinus alfa. A šta bi bilo tangens na kvadrat alfa? Tangens na kvadrat alfa je sinus na kvadrat alfa kroz kosinus na kvadrat alfa. Pa ćemo ovde umjesto ovog tangensa na kvadrat pisati sinus na kvadrat od toga argumenta, dakle pi četvrtina minus alfa, kroz kosinus na kvadrat od pi četvrtina minus alfa. To je dalje jednako. Sad mi ovde imamo sinus na kvadrat i kosinus na kvadrat, a trebaju nam zapravo običan sinus i da u argumentu bude 2 alfa. Tako da ćemo primenjivati trigonometrijske formule, odnosno za poluglove. Jedna od tih formula je da kad imamo sinus na kvadrat od nekog ugla alfa, da to može se napiše kao 1 minus kosinus na kvadrat od, 1 minus kosinus od 2 alfa pa kroz 2. A ako imamo kosinus na kvadrat alfa, to može se napiše kao 1 plus kosinus od 2 alfa pa kroz 2. Znači, samim tim ove kvadrate prebacujemo bukvalno u dvostruke uglove. I onda ćemo imati da je to dalje jednako 1 minus kosinus dvostrukog ugla, a ovde nam je dvostruki ugao ovo što vidimo, dakle pi četvrtina minus alfa, pa sve to kroz 2, pa ovde glavna razlomačka crta, a ovde ćemo umjesto kosinusa na kvadrat imati 1 plus kosinus dvostrukog ugla od toga, dakle od pi četvrtina minus alfa, pa sve to kroz 2. I onda ćemo ovde ove jedan unutrašnji, jedan spoljašnji koji su dvojke da skratimo i ostaće nam bukvalno samo to, dakle ostaće nam da je to dalje jednako 1 minus kosinus od, pa sad to možemo da pomnožimo. Sa dvojkom množimo pi četvrtine i to postaje pi pola i sa dvojkom množimo minus alfa i to će biti minus 2 alfa, a dole ćemo imati sličnu situaciju, dakle imat ćemo 1 plus kosinus, opet kad pomnožimo sa dvojkom pi četvrtine dobit ćemo pi polovine i kad pomnožimo alfa dobit ćemo minus 2 alfa. To je sada dalje jednako. I sada mi ovo možemo da rešimo na više načina. Možemo da rešimo adicionim formulama ili možemo da rešimo tako što ćemo ove trigonometrijske funkcije da svodimo na prvi kvadrant. Ajmo, možda je lakše da svedemo to na prvi kvadrant. Dakle, imat ćemo da je to jednako 1 minus. Sad kad unutar argumenta kosinusa imamo ovako pi pola, onda se ta funkcija kosinus prebacuje u svoju kofunkciju. Kofunkcija za kosinus je sinus, gubi nam se to pi pola i gubi se ovaj minus i ostane samo 2 alfa. Ovu zagradu i nema potrebe da pišemo. Kroz 1 plus, također s obzirom da ovde unutar kosinusa kao argument imamo pi pola, onda se taj kosinus prebacuje u svoju kofunkciju, to je sinus, i ne pišemo to pi pola, nego prepišemo samo ovo 2 alfa što nam je ostalo. Inače, kad imamo ovo pi pola minus 2 alfa, radit će se o prvom kvadrantu, a tu će sinus biti pozitivan, tako da ništa nećemo da radimo što se tiče znakova koje ćemo pisati ovdje ispred sinusa gore i dole, dakle ostaće nepromenjeni, a to zapravo što smo dobili je ujedno i desna strana jednakosti i time smo rešili zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.